Vi ste meni nešto poznati. Mislim da sam vas i ranije viđao kako se ispred televizora ili na kakvom mitingu radujete jer ste razumeli da našu zemlju očekuje ogroman napredak. Ushićeni ste kao nekad, što vam je neko ulio nadu da ćemo opet biti neka sila. Poznati ste mi jer vidim kako vam, kao i uvek, idu na živce tamo neki izdajnici koji su se drznuli da na ulicama traže tamo neko poštovanje, tamo nekih zakona i tamo neke procedure. Znam vas odavno, dakle još od kad ste se prvi put slagali i sa onim što ne mislite, zato što to misle oni sa kojima se slažete. Znamo se, siguran sam. Ako ni zbog čega drugog, onda zbog osjećanja koje je postojalo tada kao što postoji i sada. A to je da će vas kao i uvek napustiti oni koje podržavate, jer će im jednoga dana vaša podrška biti ili ispod časti ili ispod praga dozvoljenog delovanja. Iz teksta Voje Žanetića. Da. Što si ti nas doveo na pijacu? Znači, ja cijeloga života bavim trgovinom. Mm-hmm. Ali ne trgovinom u smislu da nešto uvozim pa sad se obogatio od toga, nego moj život je ovo trgovinovim glasovima, politika. Mm-hmm. I trgovinom, običnom robom, ja sam radio u ovom oglašavanju, advertisingu, kako god. Ne, čekaj. Znači, drugim rečima, sad bi jedan fini, prosječni srpski građanin rekao, evo ga, ovaj prodaje nam ponovo maglu. Ne, tržište. Ovo je sve tržište. Tržište je kad idu deca da rade u inostranstvo. Tržište je kad dođu, ne znam ko dođe ovdje kod nas, pa ostane da radi. Tržište je kad ima 800 zemalja, ti 750, i to znači da nisi bolji od tih ostalih 749. Sve je. Za moje shvatanje, mi smo ti u jednom velikom takmičenju ovamo ili onamo, sad možda ne učestvuješ. Pa si Severna Koreja, ali opet si posljednji. Kad su muta vremena, ko profitira? Pa oni koji su najbliži izvoru profita. Oni koji se najbolje namjeste u neku startnu poziciju. Oni koji se srećom zadese tu gdje ima nekih velikih para. To je lutrija jedna velika. Inače, pa jeste. Znači, a kako se nama čini da su uvek isti se nađu blizu? Znaš zašto je lutrija? Zato što na ekonomskom fakultetu ne postoji katedra za obogaćivanje. Tako? Zato što ne postoji racionalan metod da utvrdiš na koji način postaneš bogat. Zato što je to iracionalno sve. A iste iracionalnosti je razlog zašto su bogati bogatiji, jeli? U tome upravo, zašto su iracionalne veze. Mm-hmm. Omogućavaju jednima koji imaju mogućnost da daju novac, neki veliki, onima koji su u stanju da ga prihvate i da ga oplode ili stave na račun na Maršalskim ostrvima. Mm-hmm. I to je splet slučajnosti. Juče sam razgovarao s jednim mojim drugom jako dugo o tome je li Tito bio sposoban ili srećan. I? Pa srećan je bio, po meni. Citiram, misliš, rodio se u srećenom trenutku, pod srećenom zvezdom? Bukvalno, on je umro kad je trebalo. Da je umro par godina kasnije, završio bi kao Čaušesku možda. Nije, sad neću ni da te pitam šta će biti sa ovima sad, posle njega, ali možda i nije loše da te ne pitam. A ovaj sad? Je li on sad u srećenom vremenu? Po njega i po nas? Ja mislim da ne. Mislim, nekako mi govori da neko ko počne svoju vladavinu ogromnom poplavom, a u deceniju svoje vladavine ulazi u sred rata između Ukrajine, Rusije ili agresije, kako god hoćemo to da nazovemo, i uopšte po opasnosti da će sutra dan da osvane pečurka iz ove pijace atomska, nema tu sreće neke. Mislim, možda je lična sreća, tipa neko je teo ceo život da bude na vlasti, pa evo sad mu se svi poklanjaju, pa je dođu pa mu kaže kako je pametan, ovako, onako, desno. Ima to ta vrsta sreće i ima vrsta sreće kad su malo vremena glupala, mislim. Znaš, kad sviraš jedini klavir među leproznima, to i nije neka sreća, Bog zna kako. koliko se tebi puta činilo da si zapravo baš taj, da sviraš taj jedini klavir među nije. A što znači da si ti imao sreće da si ipak bio u nekom vremenu gdje si mogao da budeš okruženi ljudima i ljudi koji su to
negde čitali, gledali, slušali, pričali da, sa tobom. Da, u tom smislu jesam imao sreće. Ja sam imao sreće prvo što sam mogao s Indeksovim pozorištem da pred ljudima koji plaćaju karte završavam makar jedan deo Fakulteta dramskih umetnosti. Znači, ono kao vežbaš dramaturgiju pred neki ko ti plati za to. Mislim, ona, ne ti da plavu... Imali veće sreće. Pa deći veće sreće. Onda sam imao sreće da sam naletao na Slavka Ćuruviju u određenom trenutku svog života, koji mi je dao ničim izazvan celu poslednju stranu svojih novina i da se slikam i da radim što hoću i da pišem što hoću i tako da. Jeste, to treba imati sreće. Opet, s druge strane, u nekom trenutku nisam imao sreće. Znači, ja sam počeo taj neki svoj profesionalni život kao profesor marksizma u vojnoj gimnaziji. I to nisam stvarno znala. Pa nisam ni ja znao dok nisam počeo to da radim. Kako nisam znao da postoji tako. Da, će to bilo, biti neka... Da, da, ma znam. Bila a sećam se ja toga, pa nije. Bila je škola, neka omladinska politička škola Ivo Lola Ribar. Pošto ja nisam imao para, najstrašnije u životu, onda sam se kao student skoro završene filozofije prijavio tamo da neke pare zaradim, a onda su me oni poslali da predajem marksizam u vojnoj gimnaziji. Jer sam to i čitao na fakultetu, prosto mora. Sad ne pravdam se, nego prosto objašnjam okolnosti. To su bili udžbenici, ja se dobro sećam svog marksizma, trebalo je, Boga mi, učiti za šesticu. I onda nisam se dugo zadržao tamo, pošto me revnosna koleginica iz omladinske političke škole Ivo Lola Ribar optužila za antidržavne delatnosti. Šta si radio, čoveče? Pa nešto sam pričao i nisimo što nije trebalo. Pa šta ja si pričao? Ko će kako, kako sad da ne možu? Ja bi se setila sigurno. Pa ne mogu, nisam memoarski tip. Nemam kod kuće tekstove Indeksovog pozorišta sačuvane, nemam snimke. Ne govori, molim te. I šta ništa. Sad i ko to sad, da pa postoji to neko? Ima kako nema. Veliki deo toga se nalazi pohranjeno kod mog Mićka Ljubičića, tako je, našeg, tako je. Jeli? Jeste, ali ne smijem da ga sad pitam ako mi nešto treba, pošto sam mu jednu kasetu izgubio. Kako se ti li? Čekaj, možda postoji još neko mjesto, a da mi ne znamo, na primjer. Ima Laza Bošković. Ne, rekao, možda neko to krije u nekim arhivama. Ma jok, brema, koga? Dobro, to ću posle, ajde, Laza, dalje. Laza Bošković možda ima i možda se nađe tu i tamo od ljudi koji su to... Znaš, nekad su to ljudi snimali i slušali, kako kažem, ono... To se sad zove catch up. Da, znači, da. Kao, a čekaj, reci ti po naški. Pa slušali ponovo. Kad ono, nekoliko puta, 10 imaš ljude. Imam jednog čoveka koji mi je prišao, neki klinac, čak je i prijatelj moj, ali je klinac, to mu je prva osobina, koji je rekao, čovjek mrtav ladan, da on zna neku predstavu koju smo radili, bukvalno na pamet. I da on uz to odrastao jer je to bilo na videokaseti. A jesi nekad uopšte razmišljao o tome si se plašio, da se plašiš danas ili tada kad ste to radili nisi ni znao ono što da danas znaš, a to je koliko to može da ima utjecaj. Koliko ljudi mogu da... Ne. Evo recimo neko je na pamet naučio... Ne, ne zato što je... Moramo se vratimo... Hoćeš ti idemo prema siru ili prema povrću? Vidi, ali prema siru nema nikog, hoćemo prema povrću. Pa ajde pitamo, možda će nam pomoći nešto, već što... Čeče, naučili smo ovamo sva što smo naučili. Mislim... Dakle, to je vreme bilo u kome je postojala takozvana društvena kritika od strane omladinskih glasila. Mislim, tako se to zvala tada. Mene je brižljivo pratila žena Draže Markovića, Kika čuvena, ona se bavila, ne mene, nego nas koji smo tad radili, da li smo mi moralno podobni ili nismo. Mm-hmm. Onda se bavila nama, ja sam imao ličnu nesreću da je neke moje reči koje sam izgovarao preko Indeksa, tadašnjeg radija, 202, čula Mira Marković kod frizera. I onda je brže bolje uvatila telefon, onako valjda ondulirana i kakva li je. Izvala da me se skine sa programa pod hitno i da to ne smije se priče i tako dalje, što mi se i desilo. Da je bila nezadovoljna. Ali tad nije bilo, ja lično nisam to doživljavao kao neku pretjerano buntovničku antidržavnu delatnost, jer je to bilo kanalisano u to vrijeme da ti to kao možeš. I kad ga baš... nisi osjećao to kao neko osvajanje svobode. I kad ga preteraš, osjećao si ti kao da... Da ti radiš nešto, tako je, da guraš. Ali kad se desilo tada da preteraš, onda se tobom bave neki ozbiljni komiteti. Znači, gradski komitet o tebi raspravlja. Aha. Saveza komunista Beograda. Znači, onda ti si najveći državnik neprijatelj na svetu. Zašto je to bilo tako? Ne zato što je to bilo romantično i lepo vreme, nego zato što je taj sistem svoje najvažnije neprijatelje pobio 45.
Ne kažem pritom, ne stavljam se ni na koju stranu. Da, da, samo konstatujem. Registrujem između ostalog da je dobar deo tog sveta su bili neki učitelji lekari koji su živjeli u tim mjestima, da, da nisu bili ono u šumi na već. I sad da ne gnjavimo s tim stvarima. Tako da je ta politička unutrašnja stabilnost tog sistema bila takva da si ti unutar njega mogao da se igraš kao tim stvarima, ako ga baš preteraš. A znala se u kojim pravcima se preteruje, tipa ne smije da se dira bratstvo, jedinstvo, drug Tito, vanjte nam to levo desno. Premda smo mi u to vrijeme imali nešto što se zvalo, jednu predstavu koja se zvala, imala temu povratak Isusa. Aha, znam, ali se emitovala 25. maja i mi smo očigledno mislili na Tito. Tako je, vidi ko to ne bi pomislio. Jeste, i onda je čak i to je bilo malo naivno. Mi smo ono kao bili u fazonu tipa da će sad da vaskrsne to nešto čega se plaši ko zna ko, jeli? Pa će tu da bude reakcija. Ne, to je bila faktički kritika Tita, nego nekog toga okolo. I onda se sjećam da je naš urednik tadašnji, nije važno zbog ovoga što ću sad reći ko je, a pozdravljam ga puno i volim, on se čovjek, dok smo mi emitovali tu emisiju, on se napio u Lipi. Od straha. Sad će posle da se desi. Tako da, bilo mu je lakše da dočeka vest. Pa bilo mu je lakše. Pa smo se napili svi mi ostali. Mislim. Kad ste shvatili u stvari da je dobro prošlo? A nije dobro. Nismo znali tad. Nisi mogao da znaš ništa. A šta jer sad? Sve bilo sporije. A jel možeš sad nešto da znaš? Jel onda sada teže ili lakše? Sad imaš tri područja. Imaš područje, to neko opšto društveno koje je baba. Imaš područje političkog uticaja i moći, to je ovo oko čega se piču ovi po tabloidima. Imaš ovo treće, ovo kriminalno-novčano. Ja sad zavisi gde si zgrešio. U kriminalno-novčanom se to ne oprašta. Neće se ni životom. Ili slobodom. U ovo društveno-političkom to su ovo tabloidi, ovam to nam te levo-desno. A ova apstraktna društvena kritika, to više niko ni ne gleda. Napišiš neki aforizam koji se ne odnosi ni na koga i kao ljudi, onako, kao slegnu remeni. Dobro, što sad onda to znači? Da svi oni ili svi mi koji smo nekako mislili da stvarnost može da se menja tako što ćemo nešto napisati, a oni će ipak ostalo između redova pročitati, zapravo da to više nije opcija. Ne, nije, to nije, sada nije. Nama ta situacija da ako ne vratimo istom merom, ne, onda ne, ništa. Onda maš nima. Dva polja. Jedno Aha. polje je polje direktnog dejstva na bilo šta. Izađi pa se tuci. A drugo je kad je, to je taj istorijski, što bi rekli, microfounding. A to je kad ostavljaš iza sebe trag, pa s tih tragova skupi dovoljno da se u određenom trenutku tih procesa istorijskih stvar premesti iz neke tačke A u neku tačku B. Ali moramo imati na umu samo da su istorijski procesi spori. Oni ne mogu se meriti dužinama ljudskih života, to stalno priča. To je tačno, ali sam znaš, Voja, pa uzmi samo našu generaciju, ja imam utisak da i ovi mlađi sad kažu, prođi mi bre život bre u tom čekanju. Ali nemojmo toliko ni mnogo kukati zbog toga što smo mogli da se rodimo u Nemačkoj 1930. godine. I da živimo sljedećih 15 godina u Nemačkoj i dočekamo 45. Pa da onda shvatimo da smo u istočnoj Nemačkoj, pa da moramo da čekamo od 45. do ne znam nija kada. I vrlo je... događaj na Bliskom istoku u ovom trenutku su refleksija raspada minimum samo Otomanske imperije koja se desila tamo negde 1800 neke godine baš, a da ne pričamo o krizi Britanske imperije, nekoliko istorijskih procesa, to vekovima traje. I sad ako mi očekujemo da će da se kao u filmu za 2,5 sata ili ajde u seriji za 8 epizoda, 9 binđovanih, pritom desi neka korenita društvena promjena, neće, on se nikada ne dešava tako. Se prosto dešava svojim jednostavnim laganim tokom. Pa jesi se ti sad malo umorio što si stalno na jednoj strani u društvenim promjenama? Pa nisam, nego na različitim stranama, a i različite strane se menjaju. To sam htjela da te pitam. Ja ponekad mogu... Jel znaš ti na kojoj si ti strani uopšte? Ja znam. Imam ideju da znam. Ideja mi je da budem na strani koja se zalaže za uspešniju vrstu društvenog uređenja, to je demokratija. Ti sad stvarno veruješ u to, sad znam da radiš sa klincima, mislim neću reći klincima, mladim ljudima, mladim odraslim ljudima, ali oni veruju ono što ti sad njima kažeš, jel oni što veruju u tu demokratiju? Oni ne veruju meni kao da sam izašao na goru i obratio se narodu unapred raširenih ruku, ali tu se iznosi argumentacija koja utvrđuje da li je demokratski sistem po svojoj prirodi u 21. veku efikasniji i
podobniji za način kako mi živimo nego neka druga vrsta sistema. Šta ti kažu? Šta ti kažu ti mladi ljudi? Pa znači, kažu, ja srećem pa ljude koji kažu više demokratija nema, to su napušteni im, koncepti. Pa kad im kažem, pa da im pokažemo slučajeve, ne znam, Severne Koreje, ili kada im ukažemo na to da je čak i kineski sistem određen svojim segmentima demokratski po svojoj prirodi i da demokratija ne znači samo da ubaciš neki glas za nekoga ko se pojavi na bilbordu, nego jako mnogo toga, između ostalog, na primjer, društveni dijalog u sebi sadrži, onda ljudi kažu, pa da, ima to smisla. Znači, ponašanje neke nacije ili naroda po diktatu volje jednog čoveka se nikad nije pokazalo dobro. E, ja sam na toj strani, s one druge strane. Čekaj, moram samo nešto da pitam. Dobar dan. Mama was queen of the mambo, papa was king of the Congo. Deep down in the jungle, I start banging my first bongo. Every monkey like to be in my place instead of me, cause I'm the king of bongo, baby, I'm the king of bongo bong. E, ali ja znam da... Ček, niko nas ne snima, tonski. Snima, evo ga tamo, ne ješ verovati. Čekaj, vidi ti kako je taj čovek čudan. Znači, jel nekad odmaraš od svega što si u životu naučio? Ne, meni piše na zidu what if. Na svakom zidu koji gledam. Ne, to je neverovatno. Može čovjek da izađe. U stvari, kako si se ti uopšte našao u tome da... Mislim, znam kako si se našao. Jesi li se pokajao? Ne. Kako se čovjek nađe Ja sam se nadao u jednom trenutku svog života da ću biti u MIT-u, u Bostonu. Da, ja sam shvatila da si ti ono ozbiljno te matematika zanimala, mislio si da će stvari biti... E, vidiš, nije baš tako. Nego sam ja studirao filozofiju i unutar nje je postojalo nešto što se zvalo filozofija psihologije. Da, ali ti si ranije, pre nego što si uopšte stigao do filozofije... Da, u srednjoj školi sam išao malo nešto u matematičku gimnaziju. Da. I onda, pošto sam imao znanja iz, mislim, opredeljenja prema numerici iz matematičke gimnazije, i pošto sam se bavio... filozofijom psihologije na fakultetu, onako suženo, kao polje jedno, jel? Postojala je mogućnost da odeš u MIT kao filozof i da budeš u sredini nekakvih timova koji se bave veštačkom inteligencijom. Zašto? Zato što su filozofi mogli, zahvaljujući nekom svom obrazovanju i interesovanjima, da se dobro obaveste o neurofiziologiji, psihologiji, kibernetici, programiranju, lingvistici itd. i da kao takvi ljudi budu neka vrsta ko, ne baš koordinatora, ali pomoći da se taj tim ujedini i da radi te stvari. Ne, uglavnom si uvijek razmišljao o toj nekoj budućnosti, šta će biti pa, za 10, 20, 30, 50. I onda sam ja čak i dobio nekakav poziv da odem na Tufts University u Bostonu, da nastavim dalji rad, ali su me porodično, privatne okolnosti u tom trenutku sprečavali to. E, sad jesi se pokajao? Ne, prosto smo nekako moglo se biti tamo, sad je ovde i znaš kako ide ona Maslovljeva piramida, pa na vrhu piramide stoji da čovjek najviše voli da se aktualizuje, ja sam se aktualizovao. E, dobro, ajde sad da mi kažeš najpoštenije, koliko si puta mislio da je sve to što si radio u životu nema veze sa životom i da je to sve beznadežno. Jesi nekad mislio o to? Ne. Nikad nisi imao situaciju da kažeš ovo je uzaludno. Ne, zato što ja ne, kako bih rekao, ne radi čovjek samo zbog toga da ga neko proglasi za... Samo izvolite, izvinite što... Da ga neko proglasi za ne znam ja šta i stavim u spomenik na zid. Mislim, radiš između ostalog zbog toga da bi ti bio, kako bih rekao, da bi ti bio usavršeniji, bolji, pametniji. Sebi koristan. Pa sebi koristan, da. Čekaj, ajde kad je već, da, kad se već igramo, ajde da se igramo malo drugačije. Ajde, kaži. Pošto smo mi televizijska roba, realno. Dobro. Izvoli, sedi. Aha, da sednem. Pa da. Dobro. Uzimite nas, a nemojte onu tuđu emisiju da uzimate. E, ajde sad da prodajemo nešto. Eto, nećemo, prodajemo upravo sadržaj medijski, to trenutno radimo. Uzmite nas. Da. Nemojte daljine da uzimate, ljudi, molim vas, u ruke. Šta ćete na Pinku, tamo je sve dosadno. Sam grand show-a.
Pa nema, završio si mi emisiju. Eto. Sama sam htjela nešto drugo, ali vidim, od ovog kraja boljeg nema. Ja, ja. E, ima, a da si ti neko? Nis, ne znam šta bi da sam neko. Ima čovjek neku, time se, na tome se bazira politika, by the way, što čovjek u nekom trenutku ima neke snove o tome kako bi šta moglo da se organizuje, kako bi moglo da bude bolje itd. itd. A onda se snovi završaju na dva načina. Ili javom da možda zaradiš neke ogromne pare da se ne baviš time uopšte, nego svojim privatnim stvarima. Ili se olupaš u sistem zato što je komplikovan spor. Ja sam naučio radeći u institucijama tog tipa ponekada da sve što si zamislio, koliko god da se trudiš, bit će gotovo minimum za 3 godine. Prosto ne može brže, ne može da ih reformišeš brže, ne mogu da se promene brže, ne mogu da procedure promene brže. Država je spora jedna stvar, mislim država, sistem. Sistemi su evo, brže. Evo ništa, prodajemo neku emisiju. Vraćamo liš komunista u Srbiji, to je jedino. Ne bih znao na taj odgovor da na to pitanje. Nema, nema. Komunizam, ako uništimo komunizam, uspjeli smo, ne treba nam ni Evropa, ni Rusija. Evo, možete na susjednu tezgu, tamo se antikomunizam odlično prodaje. Ne, ne, ali ima ova tezga, tu se isto nešto prodaje, možda kod njih, a? Ovdje gdje ova praznina? Na pijaci svašta možda čuješ, zato smo i došli ovdje. Ja sam recimo, na primjer, najbolji na svetu, a to je oglašavanje, marketing, kako god to da hoćeš. Advertising. Advertising, ono, izvineš, kako se lijepo srpski kaže. Čuo od jedne žene koja prodaje za Uskrs one zvonce. Aha. I sad sve žene su imale u tom trenutku koje su prodavali isto zvonce kao i ona, imale su ona normalna crvena zvonca i dole zvona na kraju. Odnosno crveni oni patličice i dole zvona na kraju. Sem nje koji imaju neke ružne sirote, svetlo, nekako onako isprano plave i stvarno se nije kupovalo to. A to je bila neka 2002. prva, otko znam koja godina. I ona je žena ovako naređala ta čuda nas i ovako zvonila onim i vikala, ajmo žene! Bez crvene boje! Šta će nam više crveno? Znači, ona prodavala plavo da ne bi bilo crveno. Vidiš? Pa da. Tako dakle, da na ovim mjestima da se... Politika se najbolje definiše na trgovima. Na mjestima gdje se ljudi često sreću. Mm-hmm. Nju najbolje možda uhvatiš tako u tim... Ovo, kad prolaze ljudi, kad su navikli da komuniciraju i tako. Zato između ostalo, oto subvencije za taksiste. Znaš, jer ti sa taksistom si mogao čuješ svašta si mogao od njega, čuješ? E sad? A sad ko je dobio subvenciju, možda malo mu se malo je, kako kažem... Malo učuto malo. Ma nije, nego, kako bih rekao, morate pustiti da vidi da slučajno nisi ovaj što si mu dao subvenciju. Ali svi smo naši. Naši sam, od uvek i za uvek. Jest. Pa što ti hvala, Bojo. No, mi pričali lepo. Ja se nadam da ste uživali u ovom pejzažu. Izuzetno.